koji iznos, gde su otišla ta sredstva, šta mi imamo? Po njihovim podacima, zaista, ova direkcija za, po podacima Evropske unije, oko 2,5 do 3 milijarde bespovratnih sredstava. Znači, pričamo o bespovratnih sredstvima. To je negde ispod 200 miliona godišnje. Ispod 200 miliona godišnje, znači... Ubeđila si koliko je zamogli 6-7 godina da vam daju. Pa to je, mislim, kada je to svaka... Mislim, govorim po ovom pisanju medijima. Svaka je... Čisto da građanima objasnimo da to bilo koji naš tajkun je mogao da dobiti. Ko što je dobio, recimo, ovaj Likovi Savić sad u ovom... Ne znam gde je prešao sa. Saudijska Arabija, neki klub, dobio 200 miliona. Nije važno, ili možda nije, ali male. Ali svaka, znate, svaka pomoć je u redu. Svaka ta pomoć, i da, ima IPARD. Dobro, ali se zna koja je to pomoć, koliko je to smešan iznos za Srbiju. Pa jeste, ali oni to sabiraju i kredite, ali ima taj pomoć IPARD 2 za regionalni razvoj i poljoprivredu, to je godišnje oko 36 miliona, i ove godine smo pisali neki, to je još 26, znači sve u svemu oko 220 miliona bespovratne pomoći. Pritom, krediti... Godišnje, 220 miliona. Godišnje, godišnje, da. Tako da to nije neka novac, ja to ne pocenjujem. Ima neki mali sitni fondovi, Erasmus i koji je tako. To se isto pola vraća, ali ne vez. Problem s Evropske unije, problem Evropske unije je sa Srbijom, taj što je ona jaku političku, i kad vam da to, i kad on ima jak politički uticaj i jako politički ultimacij. I sve što radimo, mi radimo, malo te nevo ti pare, pa idi tamo, kupi mi cigare. Mislim, u principu, mi sad malo banalizujem stvar. Dakle, a najgore je oko Kosova. Oko Kosova su bukvalno, a dugo nas se slagali, da se to dva koloseka, da tamo, vamo, nema veze, i na kraju je došlo prizna ili gotovo. I onda se ja vršim neku analizu, šta bi mi radili da nas oni nešto zatvore nešto, ili da nam uvijek sankcije? Verujte mi, ništa to ne bi specijalno zadesilo. Mada, mi smo prodali naš finansijski sistem banke, gotovo čitav njima, mada oni tu žive od toga i to je bilo priliču zaradu. Onda prodali smo distributivni centri hrane, sve u njihovim rukama. Znači, kad ti nešto ulaziš u nešto, onda ti je to sve veća prepreka da izađeš. Ali su lagali od, recimo, ne mislim da bi oni napustili aerodrom kad bi, recimo, da vrate Van Siju pesta, da vrate, da, to je... Znači, to je sve više plašenje rešeta. Mislim da oni tu vrlo nezgrapno rade. Ja ne znam zašto oni to tako rade. Nekim pretnjama oni tako... Jedino sad da nešto pokušaju nekih rudnika da nam to još daju neki ultimatum. Znači, oni ne znam zašto to rade, vrlo glupo rade, moram da kažem tako. Vrlo biraju saveznike u Srbiji loše, nisu... Ne znam, zašto pretnjama i povlačenjem kapitala ili udarili ste sankcije, šta ćete jesti? Pa ješćemo, naravno, pa čitav se svet živi od toga. Naravno, ja kažem, mi imamo spoljnu trgovinu sa Evropskom unijom najveću, to je oko 54,5%. Dobro, vi gledate Evropsku uniju kao celinu, tako? Celinu, da. To ima dosta država... S Nemcima imamo najveću, pa onda imamo Kinu, pa onda imamo... To ne znači da će Mađarska se složiti sa tim sankcijama. Mađarsku imamo jaku... Pa dobro, ali ne može Evropsku uniju da vam udari sankcije, ako može neka zemlja pojedinačna. Kažem, u najgoru je moguće slučaje. Pa evo, Rusiji su udarili... Šta će Mađarska da udari sankcije na svoje firme u Vojvodini? Pa naravno, neće ni jedna. Pa onda znači ne može ni Evropska unija cela da uvede. Neće, vam kažem, u najgore nekom scenariju gledam šta bi se to mogu desiti. Šta može, a ovde u banka imamo 14 milijardi, mi nećemo da im strao djaci. Dakle, da sam počeo pričati. Ta priča oko sankcija, ta nemoguća misija danas. Ne, ne, pa kažem ovo. Druga stvar, više su oni na šteti nego mi. Pa sigurno. Jer mi smo propali pa smo propali, a oni... Pa dobro. Pa ne, ali pa zato što sad ste rekli koliko su oni nama dali. Koliko su oni za to vreme odavde para izneli. Ma izneli su. Preko tih banaka. Pa izneli sam smo... Da li je veći iznos taj koji oni iznesu godišnje ili ovo što daje? Pa, znači šta, ove godine su banke bile u plusu 176 miliona eura. Samo ove godine. Koliko su bili u plusu banke? 176 miliona eura. Ali to je pitanje da li je to, oni ne prikazuju... To su samo banke, bez drugih firma. I ono što prikažu. Banke i što prikažu. Znači, to je duplo veći... Mi smo inače poznani po tome što izlazi novac, uopšte ne kontrolišemo. To nema, to možeš da kažeš, dužna banka svoje centralne koje u redu, izlazi se 50 miliona, možda nije što nije dužna. To su razne trikovi koji nam izvlače regularno novac iz
zemlje. A to je vrlo važno, da mi smo inače devizno vrlo, mi smo ove godine imali, prošle godine imali 11 milijardi deficita robnog, 7 ukupnog, pošto nam je stvarno, su nam radile, napravili su plus IT i saobraćaj 4 milijarde, pa su smanjili na 7 milijarde, ali inače 7 milijarde, znači veliki ovaj deficit koji mi nekako moramo domestiti. Čime? Nemamo. Saradnja naša sa MMF-om. MMF je međunarodna organizacija zadužena za kreditiranje država. Iz mnogih država sveta je proterana. Najdrastičniji primjer je Argentina, koji su napravili čak i muzej žrtava MMF-a, gdje su oni onako potanko objasnili građanima zašto su proterali MMF i do kakvih je sve posljedica dovelo delovanje MMF-a. Drugi primjer isto delovanja MMF-a, da kažem, i Ukrajina, pred obojenu revoluciju. Kako vidite delovanje MMF-a ovde kod nas? Kako izgleda ta saradnja sa MMF-om? Klasika. Znači, klasika i kod nas i svude. Znači, MMF je imao jedan Bretton Woodski, taj sistem, inače pada. On je bio tada dobar. MMF je imao jednu funkciju da pomaže u platno-bilansnim teškoćama zemlje. Pa pozajmio, pa pozajmio, pa spasi. Pa onda ide dalje. Međutim, ona je se pretvorila tipično lihvara, znači potpuno lihvara, nju su već svi maltene izbacili i ona samo upada tamo gde je zemlja u očajnom stanju, gde su očajnici nešto da rade. Tako je ove godine postupila Srbija. Dakle, samo mi iz Severna Makedonija nismo mogli da, jer smo imali veliki, samo da kažem, mi ove godine imamo, vraćamo, 1,25 milijardi kamata, ove godine samo, i 7,8 milijardi glavnice. To je 9 milijardi gotovo. Tako da mi nismo imali izlaza. I onda su oni upali tu, da nam tu pomogu, onda ima kredit, smo dobili od ovih harapa. Znači, teško se nalaze kredit, ili nalaze kredit već 7, 8, 9%. Pa i ti to pred smrt uzimao kredite od harapa, tako? Ne znam. Pred kraj, nešto kažu 70. godina pred kraj, da je počeo kod harapa se zaduže. To je bilo ono... Ono kraja. Kraj. Da. Ne znam, stvarno, to nisam upoznan s tim. MMF je tada tu rovario. Dakle, i onda zoveš MMF, koji ti onda, kažu, u redu, ili nešto proda, ili daj, povećaj struju. Tako da, u to novo aranžmanu, stand-by aranžmanu, predviđeno je u maju, već je bilo 10% gas, struja, oktobar 10% i maj sledeće godine. To je 30%, preko 30%. I to kažu inflaciju, nemaš šanse da ti inflaciju, da pustiš kad ti raste energija. Nema šanse nike. Ali to je bio uslov. Ili uslov je bio da prodajte nešto. I ne znam šta. Tako da ja oko ovoga EPS-a se plašim neke velike priče i plašnice skrivenih ugovora koji ćemo mi možda kasnije saznati kada ovi neki odu s vlasti. Toga se ja plašim. Sve će pa vidjeti, ti paničiš puno. Ne, ne paničim, papiri su čudo. Kažu u redu, ako ne plati Srbija, recimo, 2032. godine, uzmite ga, ti sad ne znam ništa, živiš. To je tako. Da se plaši, zato što smo mi prezaduženi, neracionalni, radimo s gubicima, nema posla s kojim radimo u dobitku, nema posla, bacamo i dalje pare, stadioni, stvarno neverovatno. A plate sve manje. Stvarno neverovatno, mislim, jedna beda živa. Mislim, da ćemo i o tome. Tako da, MMF, što je inače, to priznaje Lagarde, ova što je bila prethodna, sad je ECB-a, gdje to ne priznala da se moramo reformisati. Ono kaže, čaču, malo smo promašili, kao malo, ono. Što onda se postavim na Island? U Islandu uveli take pretnje sankcije da oni moraju da urade. Ljudi, ribari se skupili i rekli, ono, doviđenja. I oni posle kada, pa da, u pravu ste vi bili, Lagarde baš rekla, vi ste bili u pravu, mi smo malo procenili, procenili smo to vidjenje. Znači, oni inače ne mogu da to više rade. I sad uradi taj BRICS, koji je pandan Svetskoj banci MMF-u, ali ima sada zlatnu valutu. Tako da tu može biti pad ove dve institucije nagli, a o jačanje ovoga BRICS-a. Očekujete jačanje, ipak tu su zemlje kontinenti praktično, Rusija, Kina, Brazil, Indija. Ja mislim to. Pitanju su i po površini, i po rudnom bogatstvu, sad se Alžir pridružuje, BRICS plus, dosta još zemalje. Da li očekujete da će oni uspeti da pariraju ovim zapadnim?
Ipak smo mi, da kažem, zadnjih decenija sarađujemo isključivo sa Zapadom. Sa istokom maltene. Da, to je sad, ozbiljno i za Srbiju, jedan prelomni trenutak, zaista. To nije jednostavno odlučiti, ali je jednostavno procent, po meni. Znači, BRICS je jedna ozbiljna priča. To još nije funkcionalno. Sad imaju 22. i 24. samit u Južnoj Afričkoj Republici, gde će doneti neke odluke. To bi čak bila kod trvenja malo u Indije, ono što je ona bila protiv proširenja, pa se ona malo plaši dominacije Kine, onda se to ispravilo sve. Oni imaju fond. Dobro, oni imaju sporove Indije i Kine. No imaju, oni su rivali. Ali oni svi shvataju da je držite dolara. Znači, dolar je postao nasilna priča. Špekulativna, nasilna priča koja nameće, to više niko... Prodavanje cigle, kako to? Naravno, u štampaj kupimo ovde hidroelektranu, ni krivi, ni duži. Mi te neke pare dobijemo stvarno, koje padaju i vrednost, ono, a oni kupuju po svetu. E onda sad je problem u tome što ovaj, znači to je bio prvo odbrambeni mehanizam BRICS-a tih zemalja, da se zaštite od američke dominacije, ali ne dominacije, nego špekulacije. Recimo, oni su kontrolisali i SWIFT. Pa onda Iran nešto, tu im će ne sviđa, nego isključi SWIFT-a, ne može da plaćaš, međunarodna plaća. Pa su oni to izbili. Pa onda, pogotovo sad. Dobro, Iran je prešao na kriptovalutu, međunarodna trgovina. Kriptovalutu, imaju oni bartere sa Indijom, šta ja znam, imaju više mehanizama, oni su već izveštili. Pa onda... Imaju pomirenje veliko sa Saudijskom Arabijom, tako da. Saudijskom Arabijom i Sirijom, šta. To je najveći udarac Zapadu, Saudijska Arabija. I ona je bila garant petrodolaru. I sad to gubi... Zato ja se ne radujem ničije propaste. Ja se mislim da će ovo biti neka podela finansijska, monetarna. Sad, ko će tu biti jači, će pokazati vreme. Da li će biti solidniji taj... Vjerojatno će biti BRICS-ova valuta, korpa valuta u zlatu, sa zlatnom podlogom, ili će to biti dolar koji tako, aleluja, možda bude i sad će biti to ko će da prihvati većina tu valutu. Ja mislim da će to BRICS uraditi, što ne znači nikakvu propast Amerike, Evrope možda, to je veliki problem, što je dolar vezan za ovaj... Euro je vezan za dolar, ove kamate im ne idu na ruku, sad se proizvodnja iz Evrope polako preseljava zbog cijene energenata u Ameriku, tako da ta naša priča, čak i koja je u Evropskoj uniji, trebala najmanje ruku da sačeka. Prvo, nas neće primiti, dok se ne rasformišu. Drugo, ima uslov Kosovo koje je nepremostivo. Mislim, to većina stanovnika Srbije neće prihvatiti. Sve će mi i velike probleme financijske, energetske, a mogu mi unutar, imaju sad ukidaju navodno konsenzus za najvažnije odluke, to neće prihvatiti mnoge zemlje. Neće, Mađarska, Poljska, odmah neće. Tako da bi ja, da sam u nekoj prilici da razmišljam, ozbiljno bi stavio u razmatranje priču o BRICS-u. Prvo što sad da konkurišeš, pa to je primjer za mjesec dana, tu ima procedura takođe, malo je bliža, nije uslovljena političkim uslovima kao Evropska unija, ali ima neke standardi. Tu, ozbiljno bi to razmislio, jer tu mislim da je to nama bliža varijanta, prvo su energetski potpuno jači od ovih drugih. Ovi energetski... Dobro, to su zemlje koje priznaju Srbiju sve, BRICS. Nema ni jedna zemlja iz BRICS-a koja priznaje Kosovo. Pa, ja ne znam, da. Bar ovih prvi. Kina je na našoj strani, Rusija je na našoj strani. Indija, naravno. Indija. Ove arapske zemlje, sigurno, nisu, znači, priznaje Kosovo. E sad kažem, ovaj... Evo je sad i Egipat povukao priznanje Kosova. Vidite, Egipat... Što je jako značajno. Egipat, Malezija, ovaj je Indonezija, pa Alži, to su... Znači, 20 država je formalno podnijelo zahtev. A da je još neformalno, to su ozbiljne države, mislim. Drugo, istovremeno oni rade paralelno, znači dalje rade Evrazijska unija, dalje rade Šangajska inicijativa, znači oni su zaista, meni deluju oni mnogo ozbiljnije, sad vidjet ćemo šta će biti. Ali, što tiče Srbije, pametan političar, ne bi telefonirao, mislim, telefonirao u sportu, kažem, ja sam trenirao karate, pa kad hoćeš nešto, on te vidi... Kad najaviš udarac, da. Dakle, čutiš... Nema bezalternative, nema, kad kaže, nema alternative. To je potpuno glupost, tu da ti nemaš dve alternative. Bar jednu, drugu, da imamo što ćemo raditi.
Inače, mi sami možemo sebi biti samo dovoljni, ako nam dozvole. Energija, ako sačuvamo i hrana, mi smo bar ispunili taj eliminatorni faktor da možemo da živimo